Čeka se odmah pere da tako. Ajmo ljudi. Ajmo, da, idemo bre. Ura se povodi! Srbija! Još se pusti na to. Počelo, nije. Ajmo, pice. Još nisu počeli, ja? Idemo. Mosti počeli. Samo da, da ne, prvi poen da ne primimo. Prvi minut. Prvi minut 0-0 nam odgovara. Idemo. Može i jedan ulaz uroš, a nema se. Može to. Jer poslije kad uroš juri nije dobro. Nerešeno, nerešeno na prvi minut, ajde da bude. Evo ga, ajde, ajdemo, ajde! Ovo je žena? Dosta, Nikola. Ostane na, na to nešto ili ide na to? Ostane na to i samo za mi fresh, za što oni metri, gusto li fresh, ništa drugo. Opa. Ajde, idemo u rošer, ajde. Odmah refreshno. Ajde, idemo. Evo ga, nešto se menja. Ajde. Joj. Ništa gore. Ajde, uroše, imajmo. Ajde. Ajde. Da, uroše. Ajde, imajmo što je danas. 5-2, ao. Kazna grk. Tome. Idemo, uroše. Ima kazna na što? Mozak, mozak. Hvala. Ajde Bože. Ili ga je u klin stisu. Ljubimo te. Imajte Bože. Ajde. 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 Ne znam kako smo taktikovi naši. Ajde. Ne znam s kim je. Ne znam s kim je. Sad li si pomoć još da mu kaže da... Pusti mi još nešto samo. Uroš! Ne. To je imparcija. A ko dobija kazne? Idemo što sam još jedan mali šest. Idemo. Bojem, bojem, sad bojem. Ajde, brate, možeš da ga pobediš. Ajde, molim te, Uroš. A ko ima više kazna naš? Ma nema, jedna kazna naš. Ajde, brate, ajde. Ajde, ovo je fešnjeg, tako čije. Ajde, ovo je fešnjeg. To je prekid neki. Pa da. Ma nije, rade. Ma prekid je ovo. Rade nego internet. Sad će zadnje nešto i će se šokirati. Samo ne, rade. Če vikamo i... Ajde, ovo je fešnjeg. Dalje, ajde, ajde. Joj, da ti imaš skrenu. Ajde, vrati, molim. Jaaa! Dobro. 60 sekundi minuta. Ajde. Ajde. Sad će Uroš da krene da ga juri. Lepi mu nogu. Ajde, me prlji ga! Ajde, uki, jedan, jedan. Ti zami ovaj bacil, garant. Ajde, Uroše. Ajde, be. Ajde, zalepi mu jedin ga. Čije, ne mogu da ga. Ovo je 1-0. Ajde, ajde. Ma sad je Urnjava na teren, Urnjava je opis. Ajde, ajde, idemo, Uroše. Sad na sve je ništa, nek se baci tamo. Sad ću zađe jedinicu ovo. Ajde, ajde, ajde.
ajde, ajde. Tako nas ta bronza. Ma za lepi mu. Ajde, Bože, ajde. Neće. A, kasancija, znači ta ga moraš napada, jer ima dve kazne, a Juri kao lud, ali i sad rizikuje da bude... A nema šta da izgubiš. Pa nema. Dok je izađe jedinica. Sad ste vidite. Samo jedinica da izađe, ruku da mu... Samo jedinica, ništa više. Koliko sekunde? Mislim, to je prošlo. To je završeno, ali sve jedno... Sad će izađe, ajde. Bilo dosta super jedno. Ne valja? Ne valja kad... Znači sad će ili izgubi mnogo ili će izjednačiti sa Jurijom rezultat. Ajde, polim, izom i izom spodnosti. Če? C2 Jurija ili C2? No. Ovo je već bijenje, ali je gotovo. Gotovo je. Iskusni ovaj. Ma, mogu da ga dobijem. Na taktiku je, znači, trebali smo mu kaže da to da. S njega se nije na 1-0. Ništa, bravo, Juraš. Treća medalja za bronzu.